Već 4 godine Stefan Subotić iz Belegiša se bori sa leukemijom. Nakon velike akcije, decembra prošle godine je primio koštanu srž od svoje majke. Nažalost, Stefanu se bolest u malom procentu vratila u krv. Postoji trajno rešenje sa zahvatom u Hamburgu, ali košta enormnih 600.000 evra. Dobili smo informaciju od profesorke koja nas je malo podigla psihički i dala nam nade za život, dala nam nade da će Stefan biti dobro. Postoji novi način terapije koji se radi sopstvenim ćelijama i koji je vrlo uspešan i koji je trajno rešenje za Stefanovu bolest. Ali ova terapija košta čitavih 600.000 evra. Suma je ogromna i nedostižna. Ne znam kako ćemo i ne znam šta ćemo. To nam je jedini način i jedina nada da spasimo jedan mladi život, a uz vašu pomoć i uz pomoć naroda koji je i do sada bio uz nas i koji nam je pomagao, nadamo se da ćemo uspeti ovog puta. Molim vas. Stefanu smo već uspeli da pomognemo. Sada moramo 3 puta bolje i to u narednih 8 nedelja. Najveći neprijatelj humanitarnih akcija je zasićenje javnosti. To ne smemo dozvoliti i zato pozivamo sve organizacije, klubove, udruženja i pojedince da prave akcije i da se priključe akciji. Jako i snažno. Do tada šaljite SMS sadržine 360 na broj 3030.